Gde ste, brate? Ja sam Moca, imigrant, brate. I danas revolucija počinje. Neće biti televizovana, ali bit će YouTubeizovana, Instagramizovana i Facebookovizovana. I počinje kratko, jedan live coaching klip za najpotlačeniju grupu ljudi na svetu, čija je potlačenost iz dana u dan sve jača, dublja i ružnija. Pričamo o pušačima pljuga. Ja sam uz vas, nas. Danas savjet za izbjegavanje jedne klasične zamke. Znači, kad idete u kafić sa vašim nepušačkim prijateljima, nemojte nikad da zaboravite, ali nikad, da zagrlite pepeljaru što bliže vama, brate. Ali momentalno, istog trenutka. Jer znate kako je kad se neko puca arogancijom, tebra, bukvalno zaborave srpski jezik i onda vam u pepeljaru, tebra, bacaju papiriće, maramice, račune, a sama reč im kaže da je u pitanju predmet za odlaganje pepela. Znate zašto to rade? Jer iako ste dobro prijatelji, hoće da vam podmetnu da napravite jebeni požar, da bi onda uzeli da vas troluju kao, brate, koliko smaraš sa tim pljugama, eto za malo cela zgrada da izgori zbog tebe. Ej, tvoji prijatelji gledaju te u oči i rade ti takvo jedno zlo, brate. Ali ne kažem ovu zonu da prestanete da se družite s njima, jebi ga, nisu oni krivi. To su samo nus efekti infantilnog ponašanja kod nepušenja cigareta u odraslim ljudima. A jebi ga, niko nije savršen, ali jeste bitno da znate s kim blejte i kako da se postavite prema ljudima i stvarima u vašem životu, jer to je jedini način da napravite neke pare. Samo sam to hteo da kažem. Nema veze, samo kaži i samo kaži.